Ajde. A mogu ja sad reći? Neko će se derat. A da deri se. Ajde. Deri se u kameru. Ne moraš ti prema tamo. Mogu kameru. A se zaderi. Pa da, ajde. A neću jako. Ali ti snimaš ili slikaš? Slikam. Ja sam malka. Možeš to bolje. Možeš ti bolje. Još dva puta. Da, ali zaderi se, kuragu. Ja sam malka. Samo da što se ponovite, nismo nijednom čuli ovaj malkoć. Ja sam... A čekaj, smiješno mi je. Ja sam magarac! Ajde, još dva puta. Ajde, ajde. Čekaj. Da vidim. I onda posle toga si moja zapaliti jednu cigaretu da si... Dobro, ali daj još dva puta. Ja sam magarac! Još jednom. Da, ja ću se. Čekaj. Ja sam magarac! Kojiš, niko se ni ne obazirao. Prvi tri puta ješ. Ozbiljno. Dosta. Hvala. Čik pauza.